27. Meni sad treba da dođe drugarica Tanja da mi slika malo ovde po gledamo neke novogodišnje detalje. Čekamo nju, nakon toga treba da... Mislim, uglavnom vidjet ćemo kada ona to bude završila. U 3 mi počinje usavršavanje kod Ane. Ja da čekam, znači ovaj mesec mislim da nije mogao bolje da krene. Kosa, usavršavanje i sve nadalje što će da nas čeka. Čekamo Tanju, pa ću se da vidite šta će to zanimljivo da nam nacrta. Meni je svetlo pakao. Napravili smo malu radionicu od stana. Evo stigla je Tanjica. Ćao! Počela je da crta. Simi ću vam kad rada je završila se. Da, radovi u toku. Vidite i završni rezultat. Predobro je. Što i kasa na delu. Da. Hvala Tanjice! Prelepo je. Ljudi, prelepo. Ostavit ću vam ovdje njene Instagrame pa možete pisati ako želite. I vi da imate ovo savršenstvo na vašem lokalu, u vašem stanu, gde god znači. Beograd i kod celje lokacije, da. Eto. Neko mi život majka, neko maćiha. Otišla sam po košulju koju sam ostavila juče kod šnajderke da bi mi rekla da nije još gotovo. Uzela sam košulju i rekla neka sama ću, kako umem i znam. I jel te, eto, ja sam uzela, da vidite sad, svoj materijal. Jer kada ste student učiteljskog fakulteta, vi imate bukvalno od igle do lokomotive, znači u vašem stanu. Idemo sada da pokažemo moje šnajdersko umeće i da zašijemo ovo dugme kako treba i da idemo da se spremimo za usavršavanje. Sada je 1.20, oko 2.15 će Anđela da me odbaci do dugog spomenika i što idemo zajedno da zašijemo ovo dugme. Sedela sam za mašinom, šila sam. Da li me oficiri čija? Evo me, spremila sam se. Krećemo sad. Anđela kuma će da me odbaci. Nadam se da ću moći da vam snimim nešto i tamo. Bar neki mali deo. Dok budem radila. I ništa, vidimo se onda kasnije. Vidite vi ovu mašnu. Studio je savršen. Malo atmosfericu sa časa. Opa, evo ga, drugi model. Ana, hvala ti na znanju koju si mi prenela. Hvala, da ću mene hvala. Hvala tebi kao što si došla. Hvala i tebi koja si mi bila model. Moram vas pogledati i ovu lepoticu. Prelepa. Prelepa, stvarno si prelepa. Hvala. Evo, rekviziti su tu. Da. E, malo slike ću da gore. Su ne pokitelje. Kako domaćica prebira ovdje beli luk. Domaćice, šta radiš? Bijona, bolje se hvati sudove. Ne, ja sudove ne perem. Režeš sam makazava za cvijeć. Ma, odlično. Stanjena lavica. Da vidim šta si radila. Novala sam vrh tupog noža, vrati. Pa dobro, tup je, šta bi da je oštar?
No tupo sam se probušila. A će da bude dobra večera. Bravo, bravo, domaćice. Šta vam spremaš, recimo? Losa s pastom. Losa s pastom. Odlično. Bravo, Anđela. A nemoj me zezati. Wow. Tada, pa tada. Teši se lekši. Kako maltretiraš muža? Šta je, pojavo parče torte? Torte pa su sve pojavo. Pa jedi. Djela. Ja sam sada stigla u stan. Znači ja čekam samo da legnem, mrtva sam. Bila sam kod kume na večeri, to ste već mogli da vidite. Na času je bilo fantastično. Ana je toliko prijatna, ljubazna, toliko lepo prenosi svoje znanje. Da, ono, nemam reći, stvarno jedno veliko bravo i sve pohvale za Anu. Ta-da-ta-ta! Certifikat je tu. Ovdje ćemo da odjavimo današnji vlog. Nadam se da vam se svidio. Obavezno ostavite like, subscribe-ite se na kanal i mi se vidimo u sutrašnjem vlogu. Ćao!